Pozdrav svima! June se užurbano spremala za posao. Bilo je rano jutro, ali ova žena se i pored toga nije osjećala umornu ni pospano. Brzo je tada napravila svom mužu sendviče i umotala ih je u alufoliju. Ostavila je ove sendviče tada na stolu u kuhinji, kao i svako jutro, i tada je svom mužu spremila doručak. Zapravo, June je radila kao kuvarica u jednoj menzi, a njeno radno mesto je bilo daleko od njihove kuće i trebalo joj je 2 sata putovanja kako bi stigla na svoj posao. Tog jutra je napolju padala kiša i June je pripremila svoj kišobran videvši to vreme. U jednom trenutku dok se užurbano spremala da krene, kišobran joj je iskliznuo iz ruku i pao je na pod u hodniku. June se istog trenutka tada preplašila i pomislila je da je probudila svog supruga. Brzo je tada otvorila vrata od njihove spavaće sobe, ali na svu sreću taj čovek je još uvek spavao. Gledajući tada kroz prozor autobusa njihov grad, ova mlada žena je sve vreme tada razmišljala o svom životu. Zapravo, ona je imala 30 godina i bila je srećno udata, ali samo ju je jedna stvar tada mnogo mučila. Ona i njen muž nisu imali dece. Svakodnevno je ova žena sanjala kako će jednog dana dobiti svoju bebicu. Uopšte joj nije bilo bitno da li će biti dečak ili devojčica, bitno je samo da dobije dete. Tokom 4 godine braka, June je konsultovala mnogo lekara, ali oni su joj uvek govorili kako je sa njom sve u redu i da nikome nije jasno zašto ona ne može da ima decu. Autobus je za sve to vreme njenog razmišljanja došao do njene stanice, a ova žena je tada prekinula te svoje tužne misli, ustavši sa svog sedišta u autobusu. Tada je izašla na ulicu i krenula ka svom poslu. Preostalo joj je samo još da pređe ulicu i prođe kroz jedan omanji park, i tu se već nalazila menza u kojoj je ona radila. Napravivši tada nekoliko koraka niz uličicu, June je u jednom trenutku samo zastala. Tada je videla jednu malu devojčicu kako sedi na toj mokroj klupi u parku i sve vreme plače. Ta devojčica je na sebi imala jednu jako tanku jaknu i jasno se videlo da je drhtala od hladnoće. Za sve to vreme ovoj devojčici su suze tekle niz obraze i potpuno su bile pomešane sa tim kapljicama kiše koja je sve vreme padala. June je tada samo prišla ovoj devojčici i oprezno ju upitala: "Devojčice, pa zašto sediš ovde u parku po ovoj kiši?" "Mene je moja mama izbacila iz kuće i ja sada nemam gde," odgovorila je ova devojčica plačući sve vreme. June u tim trenucima nije mogla da poveruje slušajući ovu devojčicu kako uopšte neko može da izbaci svoje dete na ulicu. "Moja mama se naljutila kada sam je pitala da li imamo nešto da jedemo u kući, a ona je za to vreme spavala. Tada se probudila i izbacila me iz kuće. Zašto sam je zbog toga probudila? Prvo sam jedno veče spavala ispod stepenica u onom prolazu, a onda sam došla ovde na klupu," govorila je ova devojčica sve vreme plačući. June je tada saznala od ove devojčice da se ona zove Kayla i sve vreme je ova žena razmišljala o tome šta će raditi sa ovom devojčicom. Znala je da ne može da je ostavi ovde u parku. Tada je June odlučila da pokuša ovu devojčicu da vrati njenoj kući i zamolila je to dete da joj pokaže put do kuće, a June će već rešiti taj problem sa njenom majkom. Njih dve su nedugo zatim 5 minuta stajale ispred ulaznih vrata u ovaj devojčicin stan, ali niko tada nije otvarao ta ulazna vrata. Sve vreme je tada June kucala i zvonila na to zvono, ali nažalost niko nije otvarao. Na kraju, posle dugo vremena, začulo se konačno otključavanje tih vrata. Jedna pospana žena je tada otvorila ta ulazna vrata. Još na prvu bilo je potpuno očigledno da je ova žena u jako lošem stanju. Njena kosa je bila skroz masna, a odelo i ta spavačica koju je nosila na sebi bili su jako prljavi. Ne znajući uopšte šta se to dešava, ova nepoznata žena je ponudila June tada da uđe u kuću, a Kaylu je samo prekorno tada pogledala. Čim je June ušla u tu kuću, odmah je osjetila mučninu u svom stomaku. U toj kući je tada bilo mnogo neprijatnih mirisa. Svud po podu su tada bile prljave krpe i prazne flaše od alkohola, a sloj prašine po tom nameštaju je samo ukazivao na to da ovde dugo niko nije obavio neko spremanje. Zbunjena June u tim trenucima je samo pogledala okolo i tada je primetila jednu uramljenu sliku na jednom ormaru.
Na veliko Džunino iznenađenje bila je potpuno ubeđena da je negde ranije videla tu sliku. Zapravo, tada joj je brzo prošlo kroz glavu da je takvu istu sliku videla u fotoalbumu njenog muža. Shvativši tada da je fotografija koju ima njen muž isečena i da zapravo fali ova devojka na toj fotografiji, sada je tek kod ove neuredne žene videla čitavu tu sliku. Nakon što je videla svog supruga na toj fotografiji pored ove žene, začuđeno se okrenula prema vlasnici ovog stana. Ali gledajući sada ovu ženu, jasno je bilo da je jedva prepoznala da je to zapravo ta žena sa slike. June je u trenutku prekinula sve te svoje misli i vratila se na to zašto je ona uopšte ovde došla. Pribravši se tada malo, ovoj ženi je rekla da je ovu njenu ćerku našla u parku kako sedi na mokroj klupi i objasnila joj je da je ta devojčica noća spavala u tom parku. Recite mi, gospođa, kako ste mogli da pustite dete tako na ulicu? Pa vidite kakvo je vrijeme napolju, hoćete da se razboli? Ne mogu da verujem da tako postupate sa ovako malom devojčicom. Izgovorila je ovo June tada prilično neprijatno. Nemojte mi, molim vas, vi govoriti šta ću ja da radim sa svojim ćerkom. Vaspitavajte vi kući svoju decu, a moju ostavite na miru. Izgovorivši ovo, ta nepoznata žena se tada naglo okrenula ka toj devojčici Kylie i samo je ljutito nastavila da govori. Gde si ti, malo derište, uopšte bila čitavo veče? Hoćeš li više prestati jednog dana da me sramotiš? Devojčica je tada u strahu, čuvši svoju majku, brzo potrčala u drugu sobu. Ali njena majka je brzo potrčala tada za njom. Počela je pesnicama da lupa po tim vratima, govoreći joj sve vrijeme da otključa i da je pusti unutra. June je tada jako dobro shvatila da ona više nema šta da traži ovde. Tada se samo okrenula i izašla je odavde. Jako joj je i dalje ostala misterija otkud ta slika njenog supruga sa tom ženom. Ceo dan su je tada mučile misli o ovoj maloj devojčici, kao i o onoj slici koju je videla u tom stanu. Bilo je tada potpuno očigledno da je ova neuredna žena imala nešto sa njenim mužem. Uveče, kada je June došla konačno kući sa posla, pronašla je kod njenog supruga onu isečenu fotografiju gdje je bio samo on i gdje je ta neuredna žena bila odsečena makazama. Tada je odlučila da upita svog muža ko se nalazi na ovoj slici, zato što je bilo jasno da je presečena. Rekao sam ti, June, već jednom, tu se nalazila Goldie, mi smo se zabavljali pre mnogo godina. Čak smo tada planirali naše venčanje, ali nažalost, od toga ništa tada nije bilo, tako da je to moja prošlost. Nekoliko dana prije nego što smo raskinuli tada, saznao sam da je ona trudna, ali je zbog drugog muškarca kojeg je tada našla odlučila da abortira. Posle toga sam ja napustio taj grad, hteo sam što pre da je zaboravim i onda sam upoznao tebe. A reci mi, zašto me sada sve to pitaš? Izgovorio je tada Džunin muž i sve to delovalo jako iskreno. Ma danas mi se u gradu desila jedna jako čudna situacija. Izgovorivši ovo, June je tada ispričala svom mužu sve što je se danas desilo, kao i za cijelu priču sa tom devojčicom i njenom majkom. I nakon što su ovo dvoje mladih ljudi malo popričali o svemu tome, bilo je oboma tada brzo jasno da bi ta devojčica iz parka danas mogla biti ćerka Džuninog supruga. June je tada otvoreno odlučila da ispriča Haroldu gdje živi ta žena sa tom devojčicom i da ako on želi može da ih posjeti. Pošto se June u tim trenucima osjetila jako slomljeno i umorno, otišla je tada u njihovu sobu i pokušala je odmah da zaspi. U 2:30 ujutru ova žena se probudila i tada je primetila da je svetlo u kuhinji upaljeno. Ustala je tada iz svog kreveta i krenula prema kuhinji ne bi li proverila šta se tamo dešava. Harold je tada sedeo za tim stolom u kuhinji i bilo je potpuno jasno da je sve vrijeme o nečemu razmišljao. Sljedećeg jutra Harold je otišao pravo na ta vrata gdje je živjela ta devojčica sa njenom majkom. Pozvonivši tada na ta vrata, mala Kayla mu ih je otvorila. Ta devojčica je stajala zbunjena na pragu i gledala je čudno ovog čovjeka koji joj se sve vrijeme smešio. Zdravo devojčice, da li si ti Kayla i da li ti je tu majka? Devojčica se samo okrenula i otrčala je ka dnevnoj sobi. Mama, neko želi da te vidi na vratima, brzo idi tamo. Pogledavši tada ka toj dnevnoj sobi, Harold je jedva prepoznao Goldie u tim trenucima. To je bila upravo ta žena koju je nekada mnogo voleo. Harolde, pa to si ti, zašto si danas uopšte dolazio ovde, ko te je zvao na moj prag?
Ljutito i sa puno besa je ova žena tada izgovorila tom čoveku. Harold je istog trenutka ušao u tu dnevnu sobu, ne čekajući uopšte poziv od ove žene, i tada je tek shvatio u kakvim uslovima ova žena danas živi. Naravno, odmah je primetio taj smrad koji se širio kroz čitavu tu kuću, a prašine i prljavštine je bilo na sve strane. Goldi, koliko ja vidim, ovde se nešto krilo od mene godinama. Kaži mi čitavu istinu, želim to da znam. Sudeći po Kajlinim godinama, ona bi vrlo lako mogla da bude moja ćerka. Kaži mi sada samo jedno, da li je to istina? Harolde, ja bih te prvo zamolila sada da mi pozajmiš nešto novca. Nemam ništa danas kod sebe, bar jedno 50 dolara mi daj. Izgovorila je tada ova neuredna žena, ne slušajući uopšte šta je Harold pre toga rekao. Ali onda je shvatila da Harold sve vreme čeka odgovor. Dečko sa kojim sam tada otišla mi je rekao da rodim to dete i da će on paziti na njega, ali onda me je brzo prevario. Uzeo mi je sav novac i samo je otišao od mene, tako da sam tada bila osuđena da je rodim na kraju. Slušajući tada ovu ženu, Harold jednostavno nije mogao da veruje šta čuje svojim ušima. Slušaj me ovako, Goldi, ja odmah želim da uradim DNK test. Ako se ispostavi da je Kajla moja ćerka, odmah ću je voditi odavde, ne zaslužuje da živi dete u ovim uslovima. Ova žena je tada srećno prihvatila te njegove reči, kao da je jedva čekala da se otarasi te devojčice. Čak je tada otvoreno rekla ovom čoveku da ne može više da se brine o njoj i da joj to dete oduzima sav novac koji ova teško zaradi. Bilo je potpuno jasno tada da ova žena ima problem sa alkoholom. Harolde, još jednom te molim, daj mi 50 dolara, vidiš da nemam ništa novca kod sebe. Ali Harold je samo odlučio tada da ignoriše. Pomilovavši tada nežno po glavi ovu malu devojčicu Kajlu, Harold je samo izašao iz tog stana. Bilo mu je očigledno potrebno vremena da malo razmisli o svemu. Razmišljajući brzo tada o cijeloj ovoj situaciji, Harold je odlučio tada da povede Kajlu sa sobom. Ovo je sigurno moja ćerka i ja joj moram pomoći, ne može više da živi u ovom svinjcu ovde. Pola sata kasnije mala Kajla je prešla prag Haroldovog stana. Čim je ušla u taj stan, ova mala devojčica je prepoznala ženu koja je bila unutra. To je naravno ista ona žena koja ju je juče spasila iz onog parka i odvela je kući. June je tada potpuno zbunjeno gledala u ovoj devojčici, ne mogavši da veruje da je sve to istina što je sada čula. Tada je ova žena zbunjeno upitala Harolda: kaži mi samo jedno, da li si siguran da si napravio pravu stvar sada? Malo mi je čudno da si je doveo kući, a ne znaš ništa o toj devojčici. Izgovorila je tada zbunjeno June. Naravno, June, da sam uradio pravu stvar, pa si li ti videla u kakvoj kući je živelo ovo dete? Dogod ne uradim taj DNK test, ova devojčica mora biti ovde sa nama u stanu. Ne želim više tamo uopšte da je vraćam. June, tada potpuno zbunjena na ove Haroldove reči, nije imala nikakav odgovor. Samo je otišla u kuhinju, sela je za sto i počela je da plače. Jednostavno, ni ova žena tada nije mogla da veruje šta joj se sve desilo za ta zadnja dva dana. Puno emocija se tada probudilo u June, razmišljala je sve vrijeme o tome kako oni ne mogu da dobiju svoje dete i kako joj ova devojčica sada ispala kao prilika sa neba da usvoje to dete. Ali sve je to u June izazivalo jednu vrstu straha, jednostavno nije znala da li će moći da se snađe kao majka. Od ovog dana godina je brzo prošla. Harold je za to vrijeme naravno uradio DNK test. I to je odlučio da uradi samo da bi imao manje problema sa usvajanjem ove devojčice. Taj par je već ranije odlučio da će usvojiti to dete bez obzira da li je on otac ili nije. June je iskreno i punim srcem veoma brzo zavolela ovu malu devojčicu. Čak joj se tada činilo da se iz dana u dan ovo troje ljudi sve više i više vole. Brzo se tada ispostavilo da Kajla jeste njegova biološka ćerka, tako da je ovom čoveku kada je to saznao bilo u neku ruku još lakše, zato što gaji sopstveno dete. Nekoliko dana kasnije June je počela da se osjeća jako loše ujutru, ali i pored svog tog lošeg osjećaja ona je ipak išla na posao. Sva ta malaksalost i mučnina koju je danima osjećala, jednog dana na njenom poslu su eskalirali. Ova žena se jednog dana samo onesvestila i to na sto njene koleginice. Nekoliko sati kasnije, kada se June konačno probudila iz te nesvestice, ona je shvatila da je završila u bolnici.
i doktor koji je tada stajao pored njenog kreveta i uz malo zadrške ipak odlučio da joj kaže da je ona trudna. Gospođo, morate da znate da sa vašim zdravljem nije ništa, vi ste jednostavno trudni, to su simptomi trudnoće, nemate apsolutno nikakvog razloga za brigu više. June, kada je ovo čula, instinktivno je ustala sa tog kreveta i samo je sela na njegovu ivicu. Doktore, molim vas ponovite mi šta ste to rekli? Jesam li ja sigurno trudna? Vi ste to sigurno utvrdili. Jako June tada nije mogla da veruje u ovo, zato što godinama pokušava sa svojim mužem da zatrudni. Ovo je danas bila istina. June je konačno zatrudnela. 9 mjeseci nežne brige Kyle i Harolda nad ovom ženom bili su dovoljni da ova žena rodi jednog zdravog dečaka. I Kyle je za sve to vrijeme malo porasla, tako da se trudila što više da pomaže tada June oko te male bebice. Haroldovoj i Juninoj sreći u tim trenucima nije bilo kraja. Nakon što je Harold posle toliko vremena pronašao svoju ćerku i doveo da živi sa njim, sada je dobio jednog malog dečaka sa ženom koju voli. June je nakon svega ovoga bila potpuno ubeđena da je sreća u njihov dom došla od dana kada je i Kyla ušla u njega. Počela je tada iskreno da veruje da joj ova devojčica donela sreću u životu.